te bio u žiriju, a Nada je bila kod kuće i žustro navijala. Čula sam se posle svakog snimanja sa Nadom. Tako da i ja sam prosto imala želju, ali nisam stigla pošto sam bila izbačena iz takmičenja. Imala sam želju da otpevam. Nisi izbačena, nego si ispala. A da. Ispala, dobro. A kako to niste mogli da sredite? Aj pa. Da nije on. Kad je muzika u pitanju, ja to nemam pardona. A i ne bih se ni ja osjećala dobro, da se razumemo. Bravo, to svaka čast. Ja se ne bih osjećala dobro. A da je bilo nepravedno. A samo da vas pitam, je li nepravedno ispala? Je li nepravedno ispala? Je li zaslužila još jedan krug bar? Jeste, nepravedno ispala. To je bio taj krug pred finale. Da, a što si sebi to dozvolila? U čemu si pogrešila? Nigdje. Nigde? Nigdje nije pogrešila. Hvala. Pa, da raščivijamo, da znamo šta se desilo. Ne znam, nepravda niko možda bude ispravljena. Ali nema veze, ja sam svakako nastavila dalje i evo tu sam desam kako god. I sad hoću da kažem sljedeće stvari. I nisam stigla da otpevam tu pesmu koju je tata radio, a Nada tako prelepo je otpevala i koja je prosto postala jedan Evergreen, tako je. I ja imam veliku tremu zato što i Nada tu i tata tu. I ovo je jedinstvena prilika. Da me ocene oboje.